376 godina niko na Balkanskom poluostrvu nije ni pretpostavljao da će se oformiti grupa Smak. Kroz 30 godina svi će tvrditi da je ona ipak postojala. Smak u prevodu znači smak. Mi osia.
Sve u Njujorku, kako naš narod kaže, kabasto, mislim, veliko. Počeš i od zgrada, ogromnih oblakodera, do automobila koji se meni lično ne dopada, jer liče mi na neke kante, ali uglavnom, shvatio sam zbog čega je to tako, jer jedan Manhattan je dugačak oko 20 i nešto kilometara. I kad bi čovjek to sve išao peške, ja mislim da bi mu se noge izlizale. I još jedna stvar, stekao sam utisak da svaki čovjek može za dva dana da upozna taj grad, što je najveće, što je, mislim, najviše interesantno. Ja sam za dva dana, verujem svi u našoj ekipi, koliko nas je bilo, mogli smo da vrljamo bez ikakvih vodiča, znali smo tačno gde je koja ulica, gde je koja radnja, obilazili smo to bez ičijeg pitanja, pogotovo što svako od nas može nešto da kaže na engleskom, bar da pita i tako dalje.
si srećan ti. A ja uplaka nekog jada, dajem je za tvoj jedan dan. O, na pođenju, o, ja ja sam ipak video ono što sam očekivao da vidim, stvarno. Mislim, Amerika je lepa za videti, ali čini mi se da tamo ne bih mogao da živim. Mi smo bili u Njujorku, ali ipak to nije Amerika. Znači da, ako govorim o Njujorku kao Njujorku, to je jedan grad veliki, svetski grad. Mislim, očekivao sam dosta toga sam već unapred znao. Malo iz novina, iz filmova, sa televizije, recimo, štampe. Tako da me, mislim, ništa konkretno nije iznenadilo. Kako sam zamišljao Ameriku, tako sam i doživao, normalno. Međutim, ipak je, nije toliko velika kao što je nekad bila. Mislim, u mojim očima. Ljudi su nekako drugačiji, nekako su suviše poslovni. Dok kod nas je... Meni se čini da je kod nas mnogo lepše, ljudi umeju da žive ovde. U Njujorku smo videli neke muzičare koji su bili naši idoli i koji su još uvek. To su vrlo poznati velikani džeza kao što je Elvin Jones, Art Farner, onda Jiži Mraz. Čak smo sa njima stupili u kontakt i razgovarali. To je stvarno bio jedan izuzetan doživljaj za nas, muzičare isto. I to je jedan od najlepših utisaka koje sam ja donio iz Amerike. Yeah.
teško je početi, naročito u muzici, biti profesionalac, jel? Jer ta delatnost nekako nema status baš najbolji. I ovaj, naročito pop muzika. Tu nas smatraju kao neke momke čupave koji drmaju i udaraju sve snage, bole uši i tako dalje. I još mnogo, mnogo peripetija. Odakle nama je jednostavno novac da bi postali profesionalci, da bi imali alat sav koji nam treba, pribor i tako dalje. Ali kad se sve to hoće, mislim, i kad se sve to nabavi, recimo, opet je teško postati profesionalac, mislim na ono, na tačnost, na spremnost da se živi od muzike, na spremnost i ako nema koncerata, ako nema interesovanja, da se opet živi, da se radi i tako dalje. Ali mi smo ga nekako shvatili na najbolji mogući način, možda zato što smo već kao mladi počeli da radimo profesionalno. I poženili smo se i onda smo shvatili da moramo prvo svoju porodicu da obezbedimo i shvatili smo da to jedino muzika nama može da donese, pošto ništa drugo i ne znamo. Znači, shvatili smo da ništa drugo ne znamo sem muzike i to je, ja mislim, put prema profesionalizmu. Možda se desi da neko bude popularan, a možda se desi da ne bude popularan. Znači, sve zavisi od nekih drugih stvari u životu, ne samo od nas samih. Mi smo dobro svirali, recimo, i pre 4 godine. Mislim, u ovim ovdašnjim uslovima, ali nismo bili popularni, recimo, kao sada. Sa šta znači to? Sve zavisi od neke podrške ljudi s kojima mi sarađujemo, recimo televizije, novina, radija. Koliko ti ljudi imaju povjerenje u nas i uopšte publike. Najviše sam žudao za tim da vidim
neko veliko ime jazz muzike koje je kod nas, na primjer, ne mogu da vidim, to sam i video. Onda sam video gde ti ljudi sviraju i kako rade, kako to u stvari teče tamo u Americi. Većina jugoslovenskih sastava teži da ima ovaj, ima svoju jugoslovensku rock muziku. Naravno i mi isto u tome težimo, ali nažalost mislim da to još ne može da bude ona prava istina da mi imamo neku prepoznatljivu muziku. Tačno pre 5 godina, u stvari decembru mesecu 71. godine smo se oformili iz tri šumadijska grada. Kragujevca, Kraljeva i Kragujevca i Čačka. I ovaj, odlučili smo da počnemo raditi u Kragujevcu. Iako, mislim, nismo bili baš u nekim materijalnim uslovima, počeli smo da sviramo onako kako to počinju ljudi koji će biti budući profesionalci. Bilo je vreme kad smo mi u stvari počeli kao kvintet, to u stvari niko ne zna. Mi smo i ranije imali isto odgulj u sastavu. Međutim, taj član brzo otpao zato što nije nam odgovarao, nije odgovarao onoj našoj mladalačkoj koncepciji muzike. I dugo smo posle toga bili kvartet i normalno našli smo Lazu Kristovskog, koji je bio veoma mlad, veoma perspektivan. Mislim, kad je došao u grupu Smak, nije mu trebalo više od 2-3 meseca da bi to sve, ceo taj naš opus savladao. Slušamo drugu vrstu muzike od ove koju sviramo. To je možda muzika koja je za sada, za nas, nedostižna iz prostog razloga što smo još suviše mladi da sviramo tu vrstu muzike i treba još mnogo, mnogo usavršavanja na svom instrumentu da bi to mogli da postignemo. Mislim, to mislim na džez. Mislim na džez. Ima puno ljudi, imali smo prilike da vidimo u Americi mnogo, mnogo dobrih muzičara i onda smo shvatili da treba puno, puno da se radi da bi mogli to da postignemo. Yeah.
Naše oblačenje se u mnogome razlikuje od oblačenja ostalih grupa. S time što smo mi potpuno istovetni i na pozornici, i na ulici, i uopšte. Mi nekako više cenimo muziku i muzika nam je mnogo važnija nego garderoba. Mada danas mnoge pop grupe koriste specijalnu garderobu da bi postigla što bolji efekat na publiku. Međutim, to kod nas već nije slučaj. Pa, mi nastojimo da se istovetimo sa ljudima koji nas slušaju i koji nas gledaju i upravo zbog toga smo nekako bliži sa njima i imamo bolji kontakt sa ljudima i mislim, ne želimo da se oseti razlika između nas na bini i ljudi koji nas gledaju. Ja mislim da jedan dobar muzičar nikad ne može da propadne.